počela je vaša omiljena emisija Hit meseca ovoga decembra. Ovde u Studiju 9 ima stvarno mnogo publike, ali ono što mene posebno raduje jeste činjenica da ovu večerašnju emisiju prenose i televizija Zagreb i televizija Sarajevo, koje to nisu radile protekla 3 meseca. Ako bi nabrajao ikone generacija uz koji sam odrastao, onda bi negde pri samom vrhu bilo ime Dubravke Duce Marković. Bila je mlada, slatka, nova i potpuno drugačija od drugih. Bila je dijete Beograda, kakvog smo mnogi voljeli. Ovo ovde je pravi stari Beograd. Početkom 20. veka ovo se određivalo kao varoš, a ono tamo dalje, sve što sad smatraju centrom, je nastalo kasnije. Ovo je breza koju smo volili da grickamo s proleća jer je imala odličan ukus, tako da slobodno jedite one listiće breze. A, neće nam ništa biti. Ništa vam neće biti, a tu su počela prva dešavanja vezana za neko odrastanje. Ovo je naravno bio i poznati plato gde se dolazilo posle akademije koja je nekih 200 metara gore, na dalje druženje do zore. Tamo dole ni stepenice na kraju je bio pekar koji je pravio najbolje lepinje koje su se prodavale u znaku pitanja. Mi smo dobijali preko veze na šiber oko 3:30-4 ujutru kad ih vruć izvadi iz drevne. Po tome su moji roditelji znali kad sam ja došla kući da li ih čeka vruć hleb ili ne. Tih 80-ti bila je zaštitno lice muzičke scene Jugoslavije, iako se muzikom nikada direktno nije bavila. Ja bi se muzikom bavila, ali mi nisu dali, zato što ne znam da pevam. I bio je tu jedan neuspeli pokušaj i jedan od prvih koncerta grupe Defektno efekti, gde sam ja pevala u Studentskom kulturnom centru, ako se to može nazvati pevanjem. I čak sam dobila kritiku od Dragana Kremera da sam stidljiva pevačica, samo kad bi se ja otvorila, to bi bilo super. Pošto nisam znala da pevam, a beskrajno sam žela se bavim muzikom, onda sam prosto prirodno počela da se kroz medije bavim tom istom muzikom i tako sam ostala vezana u sve njih, bez obzira da li su pripadali onoj vrsti muzike koju sam ja volela ili nisu. A ovo je prosto bilo neophodno mesto u odrastanju ljudi u Beogradu koji su i ole bili okrenuti nekom undergroundu. Jer kafane su bile zatvorene u 11, akademija je počela nekoliko godina kasnije da radi, a mi smo beskreno zavideli svim sarajlijama koji su imali tonu kafića, a mi samo zlatne papage. Trebala je biti jedan od voditelja Eurosonga u Zagrebu nakon pobjede Rive. Pamtiće se njena nedeljna popodneva, igre bez granica koje ni u ludilu nismo propuštali, ali ono što je bez sumnje obilježilo njen život, ali i živote mnogih od nas, bio je Hit meseca, čiji fenomen još niko nije uspio odgonetnuti. Pa ja moram da budem iskrena, u trenutku kad smo mi radili Hit meseca, za mene to bila dobra teska. Jer je naravno novac na televiziji bio daleko veći od novca na radiju. Ali s druge strane, to je bilo jedino mesto gde bilo ko u toj našoj tadašnjoj zemlji mogao da vidi bilo kakav video spot, da čuje bilo kakvu muziku. Jer svaka republika je imala svoju jednu ili dve televizije, odnosno televizijskih programa je bilo malo i ponuda je bila mala, a to je bilo jedino malo drugačije i van onog uštogljenog sistema u kome smo živjeli. Pa je onda naravno fenomenološki to što je bilo nekad postalo mnogo veće, važnije i snažnije nego što je realno bilo u tom vremenu. Ali ja se sećam i dopisnica koje su stizale, sećam se i nekih ljubavnih otvorenih ponuda i sličnih stvari. Sećam se da me Rambo optuživao da sam tajna želja svakog vojnika JNA i sličnih stvari, ali sve u svemu nismo mi tada bili svesni da je to nešto veliko i važno. Tek danas, čini mi se, shvatam koliko je to ne samo kao televizijski program, nego kao jedan sociološki fenomen bilo bitno i koliko je bilo u stvari integrativno. Tako da ako mogu da napravim jednu asocijaciju, čini mi se da su ostavili Hit meseca da traje, situacija u našoj zemlji bi bila mnogo, mnogo bolja i drugačija. Sve je vodilo tome da Duca Marković završi negdje u eteru, jer je njen otac bio jedan od osnivača TV Beograda, a majka proslavljena spikerica. Još kao dijete jurcala je hodnicima radija i televizije, a mikrofoni i kamere bili su njeno prirodno okruženje. Uticali su toliko što sam neke osnovne odlike dobrog govora pokupila od svoje majke. Nikad nisam bila tako dobra riba kao ona, to moram da priznam. A nekakvu snalažljivost i spontanost sam nasledila od oca koji je pre svega bio veliki šmeker u kafani, a ovo sve drugo je išlo usput. I naravno sve vreme postojala ta ozbiljna preporuka da se time ne treba baviti. A onda kao i uvek ono što je zabranjeno i što nije dobro za roditelje, odlično je za tebe i ti nesvesno uđeš i kreneš u tu priču. Na kraju shvatiš sa nekih 30 godina da ti u stvari ništa drugo ne znaš da radiš nego to isto, pa onda ostaneš u toj profesiji. Iako su mene moji roditelji videli kao advokata koji bi nasledio dedinu kancelariju, neki drugi su me možda videli kao ne znam šta, ja sam eto igrom slučaja stigla da gotovo 30 godina radnog staža u medijima, što je već dovoljno i za penziju.
Koliko ćeš ti utjecati na poslovni odabir svog sina? Koji, evo, koliko ga zanima ga i gluma, jel? Ma to je sve, i tenis i gluma i kao neke obarene viršle se pominju kao moguća kombinacija što se tiče benda, jer kao, to ja nisam znala. Oni su došli do zaključka da su sve grupe 80-ih godina imala ime iz dve reči. I sad, stvarno, kad počneš da se vraćaš unazad, shvatiš da je mnogo bilo tu grupa sa dve rečice, su oni došli do nekih obarenih viršli. Ali ja se nadam da neće otići ni u jednom od tih pravaca, da će iskoristiti nekakve prednosti koje nosi kao neka, recimo, već četvrta generacija uspešnog retorisanja, ili ako je deda bio advokat i tu je bilo neke vištine u govoru. Ja, nek bude šta hoće, samo nek, recimo, ono, ukapira, mislim, da treba da živi i da se raduje, da bude veseo, a da li će imati pare ili neće, to uopšte nije važno. Svi koji poznaju Beograd iz 80-ih, barem kada je muzika u pitanju, najčešće su ga poredili sa Londonom. Progresivan, buntovan i agresivan, sa mnogo energije koji su bezgranično upijali svi oni koji su na bilo koji način živjeli sa muzikom. Sad je još bolja varijanta, sad Beograd upoređuje sa Njujorkom. Jo. Kažu da je Beograd balkanski Njujork i da je ovdje najbolje zezanje. Ali London i asocijacija na London je išla zbog muzike, jer je Beograd bio centar nekakve punk novotalasne scene u to vreme. Bez obzira na grupe u Zagrebu, u Ljubljani, u Novom Sadu, ovde nekako bila najživlja i najbolja ta scena. I tu je ta asocijacija ka Londonu i ni u čemu drugom. A meni se više sviđa ova sa Njujorkom, jer je Njujork ipak jedan kosmopolitski grad u kome žive ljudi iz čitavog sveta koji se bave nekim umetnostima i otkačenim stvarima, a London je sad postao baš onako bankarski centar i sve to, mislim, je suviše ostimeno u nas. Šta je promijenilo Beograd? Pa Beograd je promijenila migracija, jedna promjena sastava ljudi koji ovdje žive, dolazak nekih ljudi koji nisu iz ovih kulturnih prostora, da se tako izrazim, i odlazak neke ozbiljne inteligencije mlade u svet i njihova odluka da ne žive više ovde. Sad se dešava nešto povratno, sad se vraćaju ljudi koji su odlazili ranih 90-ih, zbog vojske, zbog ovog, zbog onog, nije sad ni važno toliko, i čini mi se da Beograd ponovo dobija neki svoj entitet. Nisam sigurna ni ja, možda ja starim pa vidim samo ono što mi se sviđa. Zadnji papagaj, prvo vlače srču, zadnji papagaj, da pjesmo zdobo, zadnji papagaj, prvo vlače srču, zadnji papagaj, da pjesmo zdobo, hej. Svaki deranžman bila je prekretnica u muzičkom životu Jugoslavije, okupili su se neki mladi ljudi, donijeli nešto potpuno novo što su prihvatili ljudi u cijelu Jugoslaviju. Je li to bilo nešto organizovano ili tek tako stihijski? To je bilo potpuno blesavo, kao skupila se u Sarajevo termin Raja na čaršiji i krenula da svira neku muziku. I ta muzika se nekome dopala. Taj neko igrom slučaja bio Enzo Lesić, koji je imao studio Druga Maca ovde u Beogradu, a imao je i druga iz grupe Mi, Sinišu Škaricu, koji je bio muzički urednik u Jugotonu. I onda ne samo da smo mi to snimili, to jest oni su to snimili, ja sam samo gledala, nego se to i objavilo. I onda je iz svega toga priča krenula dalje. Prosto su se ti odrasli u odnosu na nas klince našli na pravom mestu da prepoznaju ono što je dobro, što je u nekom svetskom trendu, i od toga se napravila velika fama. Uvek je ta muzika bila i te grupe su bile popularnije van Beograda, u Sarajevu, u Zagrebu, u svim prosto centrima gde se moglo svirati, u Rijeci, u Kuli, nego što su bili u samom Beogradu. Prosto ovde su svi kao i uvek, imaš rezervu prema svojima. Ali ja se nadam da će sada neki novi klinci koji slušaju neku novu muziku naći način da ponovo probiju tu neku najveću tragediju na ovim prostorima u kulturnom smislu, što smo izgubili svoj identitet i izgubili vezu sa evropskom i svetskom kulturom. U momentu kada je mogla dati najviše u poslu kojem se u potpunosti predala, Duca Marković naprasno je skinuta sa TV ekrana. Lice koje smo voljeli, preko noći je nestalo i tako je ostalo do današnjeg dana. Ja se nisam uklopila u potrebu ljudi na ovim prostorima da se oružjem obračunavaju. Pokušala sam, naravno, sad vidim koliko sam bila naivna i glupa, da jednim rock koncertom na Trgu Republike, koji se zvao Ne računajte na jas, pošaljem poruku muzikom da smo mi protiv rata i protiv svega toga. Naravno, odmah sam stavljena na crnu listu, a s druge strane, ta poruka nije uspela da ode iz Beograda uopšte, jer nikome u tom trenutku u tadašnjoj Jugoslaviji nije odgovaralo da igde postoji neko ko je protiv rata. Prosto kao svizma je to bilo super, kao aj sad da se šibamo, a to potpuno besmisleno. Jedna Balaševićeva pjesma kaže da su sjećanja smiješna lupa koja sitne stvari uveličava. Nama koji smo odrastali i sazrijevali uz Hit Mesec svakog ponedeljka poslije Dinastije,
Te male sitne stvari danas su gromade usađene u čvrste temelje naših života. Veliku zaslugu za to snosi Duca Marković. I šta sad da vam kažem, došli smo do kraja ovog izdanja Hita meseca, ali ništa ne brinite, već u petak, u konačno petkom, vidjet ćete našu novu nadu, Damira Šehanović i Obarene Višle. Ja sam bila Dubravka, Duca Marković, ćao.